To je bilo veselje, a što se pilo... Ima li je tipički problem, da ga rešimo odmah ovdje sad, da ga rešimo, Haos. Znaš kako je, imam devojku, ali ne bi bilo loše kao ono malo da se združimo. Zdravo prijatelji moji, vi gledate posle nekoliko dana, ali ja vam se unapred izvinjavam što kasnim sa klipom, novi Decoa Stories. Današnja tema, lek za sve i svašta. Naime, doktori ili ti naučnici iz nama, kako znamo, prijateljske Amerike, tvrde da će izmisliti lek, kapsulu ili sprej, a lek i kapsula je jedno to isto, ali nije bitno, koje će lečiti muške osobine navedene u intro, pre-intro ovoga klipa. Znači, Amerikanci će nam zabraniti da se tučemo, zabranit će nam da se opijamo, da varamo i da se kockamo, sve tu s pomoć leka. Doktor kaže da je izvodio eksperimente na mozgovima muškaraca mlađih od 30 godina i da se to istraživanje dokazalo kao vrlo uspešno. I sad zanima me, šta vi mislite o tome, da li će to nama biti dobro ili loše? Zamislite čoveka koji ne može da se opija, da izađe u grad, a da mu devojka kaže možeš u grad, ali samo ako popiš lekić. Tim lekom rešit će sve njene probleme. Nećete da se opijete, a i nećete da je prevarite. Zanimljiv lek. Lek inače blokira neke supstance u mozgu koji prestaje da luči potrebu za tim, tako da lek je veoma veliko naučno dostignuće i mi muškarci se iskreno nadamo da ga neće doktor pronaći. Zaboravio sam ime doktora, no nije ni bitan čovjek, pošto hoće da ne uništi i ovo malo radosti što imamo. Ja sam Coa, a vi ste gledali još jedan Coa Stories. Hvala svima koji gledate Coa Stories, koji ste me subscribe-ovali, koji širite moje klipove, koji lajkujete. Preporučite me vašim drugarima, prijateljima, rodbini, rođacima, precima, decima, precima i gledajte ostale vlogere. Kao da se vaš Coa i bit će klipova češće, obećavam, izvinite ako sam nekog izneverio, mada ne verujem da baš neko čekao moj klip. Ovih nekoliko dana se pojavi, vole se vaš Coa i pozdrav do sledećeg klipa, zdravo ljudi moji, ćao!